Pridružili se. I pozdrav drugari, sa nama je poznata tiktokerka i buduća pevačica Mina Arizanović Ariza. Ćao, kako si? Ćao, sad sam loša kad si rekao da sam tiktokerka. Ja toliko mrzim kad neko kaže da sam tiktokerka, ajde influencer, dobro. Buduća pevačica, dobro. Bilo šta, ali kad neko kaže da sam tiktokerka, ne znam. Ali što kada te ljudi više poznaju kao tiktokerka, neku pevačicu? Pa znam, ali ja ne želim da me znaju. Ti na TikToku pevaš, ali... Pa pevam i ovako, ali... Znam da vi imate problema sa tim. Pokušavam da se malo udaljim od tog TikToka, da me malo manje ljudi znaju kao tiktokera, da malo ozbiljnije shvataju, jer kao TikTok mi je nekako bila sprdnja, možda dobra odskočna daska, ali gledam da što manje sad snimam za TikTok, kao da se malo udaljim od te društvene mreže, da se malo udaljim od tog prefiksa tiktokerka. Zbog da te više doživljavaju kao pevačica? Da. Ali kad postaneš pevačica, da šta ćeš s TikTokom onda? Pa neću ja kao, ne znam, da sad obrišem sad svoj TikTok, daleko bilo, mogu ponekad da snimim video, to je najmanji problem. I snimam ja ovako, ponekad uzmem da snimim, ali hoću malo da napravim distancu. Hoćeš onda praviti ove trendove i to? Kada ti se ime afirmiše kao pevačica, ne kao influencer, tiktoker, kako god ga doživljavaju sad. Pa... Će biti trendove ili ćeš biti ozbiljniji onako? Pa nisam sigurna, ne znam tačno šta da ti kažem, šta da ti odgovorim. Onako, ne znam šta nosi dan, šta nosi noć, jer sam ja, što se pevanja tiče na TikToku na Balkanu, možda i bila trendsetter svojevremeno. Ne kažem da neću da budem i nekad tamo. Ako mi dođe neka zanimljiva ideja, nešto što mogu da snimim, naravno da ću da snimim, Bože. Ali sad stvarno gledam onako da se što više moguće udaljim od tog TikToka. Jer mi je nekako, glupo mi je što me ljudi ili znaju kao tiktokerku Minu Arizanović ili kao pevačicu Arizu. I onda ja mislim da neki ljudi još uvek nisu spojili te dve ličnosti i da nisu skontali da je to... Da postane Ariza Mina. Kako? Da postane Ariza Mina. Da, nisu spojili te dve osobe u jednu i mislim da ljudi još uvek nisu svi shvatili da je to zapravo jedna osoba. Ali gledaj, kada budeš spojila Ariza u Minu, odnosno Ariza Mina, znaš šta će biti onda? Šta? Pevačica tiktoker, a ne tiktokerka pevačica. Pa da, pa bolje nek bude pevačica tiktokerka nego tiktokerka pevačica. Dobro, ajde ukratko se našim gostima predstavi neki koji te ne zna, mislim, 280.000 ljudi koji te znaju, ali ima neko ko te ne zna. Evo, ja sam Mina Arizanović Ariza, iz Leskovca sam. Imam 19 godina, volim da pevam jako, pa kao da sam došla na neku, ne znam, audiciju za neko takmičenje, ono, kao kad sam bila malo dete, kao Ime, prezime? Hoćemo leksiku neki da radimo. Mina Arizanović. Godište? 2002. Zanimanje? Pevačica. TikToker. Odakle si? Iz Leskovca. Studiraš šta? Muzičku produkciju. Nastavi sama. A što? Bilo mi je zanimljivo do sad. Pa dobro. Evo, ja sam došla ovdje da studiram, upisala sam faks malo ranije, zato što sam, želela da ostvarim svoje snove. I od malena maštam da se bavim pevanjem i stvarno uvek sam htjela da i budem pevačica, uvek mi je bilo to najzanimljivije, Tako da, od kako sam krenula da pričam, ja sam krenula i da pevam i manje više su moji i znali da ću da se bavim kad pevanjem. Tata nije bio za to da se ja bavim muzikom. Što? Pa nije, on je nije zamišljao moju karijeru na način na koji ja želim da ide moja karijera. On je više mislio, jer na primjer na jugu Srbije je više zastupljeno da se peva po kafanama i tako dalje, on to nije želeo za mene. On je želeo da ja budem gospođetina, pod znacima navoda. Mislim, nikoga ne vređam, ja volim kafane, ja obožavam da odem u kafanu, ništa loše stvarno. Ali eto, moj tata nije hteo da ja idem, da pođem nekim lošim putem i tako dalje i razumem. I onda kada je video kako zapravo ja želim da radim, onda je bio srećan i zadovoljan i ponosan, nadam se. A kako ti je krenulo to? S koliko godina si počela da se deraš po kući? Pa od kako sam se rodila sam krenula da se derem. Pa dobro, ne mislim na tu varijantu. Od kako sam rodila, prvo sam plakala. Pa ne znam tačno. Ja sam ali od kako sam krenula da pričam, od tako je neko krenuo da me uči nešto. Bila neka pesmica ili nešto, ja sam uvek voljela da pevam. Sećam se u vrtiću, bude neka priredba, ja naravno 2 pesme pevam za svako to, za svaku priredbu. Možda imam negde te snimke, možda, voljela bih da ih nađem. Ne znam šta si mi pitao, šta sam ja htjela da kažem. Znači, kada si baš krenula? Sad oko mala si... Prvo moje takmičenje jeste bilo Čarolija 2009. godine, tad sam
valjda bila još išla u vrtić, možda sam je krenula u prvi razred i onda su od tog trenutka takmičenja samo krenula da se ređuju, predstavljala sam stalno školu, osnovnu, posle sam prešla u drugu školu pa sam išla tad na takmičenju, ja sam stalno išla na nekim takmičenjima, stalno sam se takmičila, tako da ne znam, ajde neka bude sa 5-6 godina. A na ove neke brendirane takmičenja tipa... Pa prijavljivala sam se, znaš, ali... šta je bilo? Pa ništa nije bilo. Oni nisu znali da prepoznaju moj talenat. Nije problem u meni, problem je u njima. I onda sam otkrila TikTok. Onda sam otkrila čari TikToka. Onda će ovako, neću onako, nego ću ovako. Znači nećete da me primite, sad ćete da vidite. Ali bi se sad prijavila? Mislim da ne bih. Što, zato što si već prošla taj drill na drugačiji način? Pa ne, sad sam im se naljutila, pa neću. A čekaj, koja muzika, koja varijanta si? Koja tebi najviše leži, ono koju bi ti pevala, a koju najviše voliš? Pa meni stvarno više žanrova leži. Ja mogu da pevam i pop i narodno, ali stvarno. Šta ti hoćeš da pevaš? Ne bih voljela da idem u tom pravcu narodne muzike. Mogu ja da je pevam i na nastupima i tako dalje. Meni je cool to, ali ne da moja muzika koju radim bude narodna muzika. Čekaj, sada radiš šta? Znači sada što pripremaš? Naravno. Ali šta? Ajde. Pričaj. Nema da mi izvlačiš klještima reči, neću mnogo da kažem. Trebaš mi 3 asocijacije dati iz novo komponova pesme koja će se... Kada se planira? Urbano. A šta treba, hoćeš da ti pišem pesmu? 3 asocijacije, šta? Urbano, izvorno, onako, naravno, tradicionalna muzika i nešto novo. Urbano, izvorno i tradicionalno. Ne, to je kao narod... Brate! Mislim šta? To je mene asociralo na urbano i narodno. Ja jako volim izvornu muziku i onda volim da malo, umešam taj svoj glas i to što mogu da pevam lepo tu izvornu muziku, volim malo da čačmi to i da malo, začinim pesmu svojim lepim glasom. Kada će da ugleda svetlost dana? Jako brzo. Što znači jako brzo? Neko kad kaže jako brzo bude za 2 godine. 2 godine? Ne. Jako brzo znači izlazi već? Za 5-6 minuta. Ne, evo, sad će za minut. Ozbiljno, kada? Žalim se. Naredni koliko? Pa 2-3 meseca možda. Spot? Da. Sve? Da. Gde se snima spot? Moraš nešto da kažeš, ne možeš tako, ja? Moraju ljudi da čekaju, ne kažeš pravim pesmu i sada vidjet ćete, moraš malo da urbano će biti narodno. Biće baš. Znači nosit ćeš kačket i bit ćeš narodno tradicionalno obučeno. Da, imat ću suknju, onu narodno tradicionalnu, one narodne nošnje, pa ću da imam suknju, gore ću da imam neki brus možda, znaš. Šalim se. Si ga baš sklopila. Šalim se, Bože. Pa ne znam što ću da nosim. Ne znam što sam krenula. Da, dobro. Biće urbana pesma. Biće uskoro, biće urbano, biće do jaja. Vidjet ćete, ljudi, vidjet ćete. Da. Znači tata te nije podržavala, mama, sestra. Mama me baš podržavala, mama me i gurala stalno kao ajde da idemo na neku takmičenje. Mama je sedela sa mnom je vežbala satima, danima. Inače, mama nema završenu muzičku školu, a samo lepo peva i ima sluha. A tata ima muzičku akademiju, on je bio i profesor trube svoje vremenom. Idemo. Pa trupe. Da, i mama me baš podržavala, bila je tu sestra, znači ona je najponosnija na mene, najponosnija. Hvali se. Sestra, pa da, ona se više sa mnom hvali nego s tobom. A je ona peva? Ne, po mom mišljenju, ona je mogla da peva, ali ona nikad nije bila zainteresovana za to, nikad nije želela. Pošto sam ja, na primjer, išla na hor, ja sam pevala 10 godina u horu, gradskom horu, i ona je pevala tipa 2 godine. I ja sam joj rekla, pa nastaviš, zašto da ne neguješ to? I ona nije htjela, nije bila zainteresovana za muziku, legit. Moraš da je nagovoriš da napravite band. Da. Sestre Ariza. Ariza na kvadrat. Ćao, ljudi. Ariza i sestra Ariza. Ne mogu, poslije nas upoređuju koja je lepša i onda će da kažu da je ona lepša, nije fair. U tom čuču gremizec, kako bi rekli žargonski. Gremizec. Šalim se. Aha, zato, znači nije zbog sestre, nego je zbog mnogo drugog. Da, prijatelji. I talasaju kao, drugarica mi je Ariza, drugarica mi je Ariza. Pa zapravo moja drugarica su influenceri i onda kao
nije to baš kao, moja drugarica je Riza, ali smo jedna drugoj stvarno podrška i imam i drugaricu koja peva i koju... Atomska Mina. Znam se takmičenje. Da, ona je u takmičenju sad i u nekoj možda realnoj situaciji nas dve jesmo, mislim ne, i nas dve jesmo konkurenti, ali nas dve se stalno sprdamo, rivalstvo ne ruši drugarstvo. Tako da, jedna druga smo podrška. Pa znaš kako? Vidiš šta se dešava na sceni, tako da... Da, ali stvarno, više smo jedna drugoj podrška, ono kao ja šta da pevam sad, šta ja da pevam, šta da obučem, šta da ne. Više smo ono kao da sednemo i kao jedna drugo da damo konstruktivan savjet, konstruktivnu kritiku. Nemoj tako da me gledaš, stvarno kažem. A šta kad bi sada postojala jedna pesma koja je top? I koju želimo i ona i ja. I ona i ti. I sad, tu je prijateljstvo, šta ćete raditi? Snimili bi duet. Duet? Da. Dobar odgovor. A šta misliš ovi sadašnji novi pravci? Koje pravci? Trap, klubski rap i tako dalje. Meni se to sviđa jako. Mislim, ja više možda u nekom trenutku, mislim, ja kad izađem negde, ja više volim to da čujem. Volim, dobro, lupam gluposti. Kad odem u kafanu, volim da čujem stoju. Ali kad odem u klub, volim da čujem taj novi rap ili trap ili kako. Ali šta ti je, trap ili rap? Šta? Šta ti je zanimljivije, trap ili klubski rap? Odnosno, klubski rap ili klubski trap? Klubski trap. Trap je malo kao tvrđe, a rap je, mislim, to više nije rap, ali neki blagi rap. Klubski trap. Znači ti to ili u kafanu? Pa odem u kafanu, bolje. Dobro. Znači, a gledaj sad ovako, kada na primjer u slobodno vreme blejiš. Šta slušaš? Jao, kako, uglavnom Dina Merlina. Ne znam, nekad mi... Znači plačeš? Pa ne, znaš, ja Dina Merlina slušam i kad sam najsrećnija i kad sam najtužnija. Nemam ja tu neku, znaš, kao... Ali kako mi dune, nekad stvarno volim da slušam narodnjake, nekad slušam rap, nekad slušam, ne znam, nikad nemam kao određeno. Sad kad me neko pita kao koja ti je omiljena pesma ili ajde otpevaj nešto, a nikad ne znam koja je omiljena pesma. Zato što ja stalno to menjam, meni je stalno neka druga pesma da repituju. Da, kad mi se svidi neka pesma, meni to konstantno se vrti samo ta pesma. Ja samo tu pesmu slušam dok mi se ne zgadi. Znaš, ono da kad je čujem da mi dođe sebi vene da odsečem, Nešto mi je poznato. Da sebi nabijem ovako nešto u uvo, da probušim bubne, ovdje da nikad više ne mogu da čujem. A u kom momentu počnemo da, mislim, pošto ja imam sličnu tu varijantu preslušavanja muzičkih pravaca, da ih nazovem, da slušam od ovoga, ali naprijed kad sam mali bio sam slušao rap muziku. Isključivo rap muziku. Ali u kom periodu dođe da počneš da slušaš po sebi samo kvalitetnu muziku? Razumeš da li je to rock, da li je to narodno, da li... Pa sad ja mislim da svako ima svoje neko merilo kvalitetne muzike i mislim da moje merilo kvalitetne i tvoje merilo kvalitetne muzike ne mora da bude isto. Ne, nisam ni rekao da trebaju da se podudare, nego na moj način ja mislim da je kvalitetna pesma ta i onda ja slušam. Nekad ne promoviš ja da je ona kvalitetna, nego za moju glavu i za moj sluh. Za tvoje uši, da, i za tvoju glavu to je kvalitetna pesma. Sad u kom periodu mi krenemo da slušamo, pa isto u periodu kad promenimo ukus možda. Šta si slušala ko mala? Pa Dina Merlina. A čekaj, slušala si isključivo domaću muziku, na primjer, ili si slušala, ili si od početka sve slušala? Ja generalno sam uvek više voljela našu muziku da slušam. Uz sestru sam slušala i stranu muziku, ali ne nešto puno i sad mi nije nešto najomiljenije da pevam, na primjer, ne znam, stranu američku muziku, ne znam, ako bi slušala stranu, sad bolje neću ni da kažem šta volim da pustim, da me hejtuju, da me osakate ovde. Što? Ajde. Pa dobro, nekad volim albanske pesme da slušam, ali su me... to ti je... Ne, to je retardirano kada ljudi tako osuđuju bez veze. Mene su baš osuđivali. Ima brutalna ova pesma sada što je bila hit na TikToku, ali zapravo je pesma kao pesma. Mene su baš prozivali da sam šiptarka, da sam i tako dalje, stvarno. I to kao, ne samo kao ti si šiptarka, ne, nego stvarno, ono, baš neke grozne i poruke i komentari. Ono, Bože, sačuvaj da sedim i razmislim se, moguće da ljudi takav sklop mozga imaju. Što bi mene neko hejtovo? Muzika je muzika. Muzika je tu da spaja ljude. Muzika je tu da širi ljubav. Nije tu muzika da se mi svađamo čija je pesma. Ali je bitno čija je pesma.
koja nacionalnost i taj neko što je pevao tu pesmu. Ako se meni svidi pesma, ja ću tu pesmu da slušam čija god da je, iz koje god da je države, nebitno je. Isto podržavam to. Jer sam ja isto vrteo tu albansku. Mislim da nismo na istu Ja sam tu pesmu toliko vrtela, onda sam je na društvenim mrežama vrtela. Ja sam tu pesmu pevala, ja mislim, svaki drugi dan je po jedan moj video bio sa tom pesmom. Krenula sam stvarno da smaram ljude i onda bi bilo malo blam. I nisam se ja toliko kao gledala, kao sad meni kažu da sam, ne znam, i šiptaka, pa me vređuju roditelji i tako dalje. Šta da radim? To nije moje nevaspitanje, to je njihovo nevaspitanje. Dobro. Pesma je po mom mišljenju bila dobra i ušla mi u uvo i eto. Družimo se. Znači, kada pričamo o tim negativnim komentarima, oni se dešavaju na TikToku. Pa uglavnom na TikToku. Ja volim i da kažem da su na Instagramu mnogo pitomiji moji pratioci, stvarno. Naravno, imam hejta i tu, hejt je neizbežan, pogotovo zbog toga, iz razloga zato što sam se opredelila da se bavim javnim poslom. Ja sam i bila svesna da će biti hejta, ali to nekad ume da prevaziđe neku granicu normale. Stvarno ume da prevaziđe. Evo, pre neki dan je izašao video jedan, jednoj devojci, ona je to javno isto rekla, ajde da ne znam da li smijem da kažem ime, nije ni važno. Kako ga daćeš? Pa, ne znam, ajde, neću, mislim, jeste ona to rekla javno, ali nemam pojma, ajde, neću da spominjem, znaće ljudi, verovatno, o kome reč. Ukrali su joj lični identitet, predstavljali su se na Facebooku kao ona, imala je pretnje da će, ne znam, tipa da je... To je ono što je verifikovano, a znam ko je. Da će da, ne znam, sad ajde parafraziram, ne znam tačno šta je bilo, da li da će da je, ne znam, seku na komade, da je stave u zamrzivač ili tako nešto je bilo, što je meni malo, već ne malo, nego to stvarno prelazi granicu normale. I mogu da zamislim kako je njoj, njenim roditeljima, njenoj porodici, to je bukvalno da ti sediš i živiš u strahu. Da li će tebi neka budaletina da upadne u kuću, da li će neko da ti bude ispred kuće. Pritom, nije prvi put da ta osoba i njena porodica se žale na nešto da im se dešavaju loše stvari. Baš zbog toga, zato što su se opredelili da se bave javnim poslom, što je meni van svake pameti, ali stvarno van svake pameti. Sve mora da ima neku granicu, sve mora da ima neku granicu, sve mora da ima neku granicu. Meni je to strašno, meni je to jezivo. Ja, hvala Bogu, da kucam u drvo, nisu mi se dešavale baš takve stvari. Više je to bilo, ne znam, ajde, crkni, rečima verbalno, ali ovo, mislim, dobro je ovo bilo verbalno, nije prijatno. Ja ne znam kako bi ja mogla da reagujem u takvoj situaciji, jer to, koliko sam skontala, to je zapravo grupa ljudi koja se time bavi. Meni je to stvarno užas. Mislim, kad pogledamo, ako čovjek odluči da se bavi nekim oblikom javnog života, pre je bilo, moraš da navikneš na pritisak novinara, javnosti i popularnosti. To je tako pre izgledalo. A sada kada odlučiš se baviš javnim životom, sada moraš da se navikneš na pretnje, na ono loše komentare. Ali pa ne znam ni ja zašto, to je pitanje. Zašto bi te društvene mreže koje trebaju da budu promotivni... Pritom to, često mene hejtuju deca. Često meni deca pišu loše komentare, kao, ja sam svesna da meni to dete neće moći da naudi. I to dete možda nije tu meni negde u blizini. Ali to dete potiče iz porodice gde su možda postavljeni standardi da je normalno da se u porodici vređa, da se koristi takve stvari, što mislim da je takođe jedna jako grozna stvar. Pred decom ne bi trebalo da se rade takve stvari, jer ta deca negde moraju da nauče psovke, morali su negde da čuju šta znači crkni, umri, da se, ne znam, kolju, mene su... Malo je problem i škola danas, verujem, nije samo i kuća, ali... I onda mislim da su možda i u školama postavljeni ti neki loši standardi i deca se danas ugledaju imaju možda loše idole, ako mogu tako da kažem, i in je da se imaju loše ocene, in je da se ugledamo na nekoga ko je možda bahat, ko psuje, ko je problematično dete, i in je da svi težimo ka tome da budemo takvi. In je da budemo, ne znam, sad kriminalci, in je da gledamo Južni vetar i da se ponašamo isto kao Maraš i Baća. Ja ne kažem ništa protiv toga. Meni je ta i serija i film su mi stvarno super. Nisam ja htela da uvredim seriju i film.
neke mlađe generacije koje ne vide to na način kakav treba da se vidi drugačije. Zapravo serija ima dobru poruku, zapravo serija ima odličnu poruku. Da, produkcija je dobra, ali mislim da klinci... Mozak klinaca drugačije to registruje. Nisam stvarno ništa loše htjela u seriji da kažem, opet moram da kažem, meni to do jaja serija, ali malo je, mislim da je među klincima postoji ta neka čudna energija i to je bilo i dok sam ja išla u osnovnu školu, kao da je osnovna školama bilo davno, ali to je bilo i... malo i prekjuče, do prošle godine. Ali to je i tad bilo. Bilo je i da si budala i da... Ali jeste, ali mislim da je drugačije bilo, da je bilo malo blaže, nije tako? Bilo je blaže, bilo je daleko blaže. Na društvenim mrežama, koje, opet kažem, medijumi koji trebaju da budu za promociju nekog svog, naravno, ako ti radiš lošu stvar, to je nešto deveto. Pričamo o, ne znam, modelima, o sportistima, o pevačima, ne pojma, budućim glumcima ili tako. O nekome ko se trudi. Ne moraju samo pevači da budu u delu, može neki advokat, doktor da bude. A bilo ko? Da. Ali će neko doći i reći šta ovaj advokat ovde talači i ne pojma. Ja inače nisam bila nikad za to da ja, ne znam, upadam u neke drame, šta god to bilo i kako god bilo. I nikad vidim da me neko prozove, da me pecka nešto, ja nisam htjela to, samo blokiram i ćao, nisam htjela, meni je to nekako da se ja spuštam na njihov nivo, ali mi se jednom desilo, dečko koji mene nije prozivao u tom trenutku, je prozivao stalno žene i prozivao je stalno u fazonu kao šta je klošarko, ne znam, i psuje. Na društvenim mrežama. Ja uđem njegovi videi budu viralni, ja uđem u komentarima i vidim male dečake koji njega podržavaju, vidim male devojčice koje njega podržavaju. A čekaj, pričamo o liku koji ima taj kontent i to radi. Da, njegov je tad ceo komplet... Koji ono je podržavam, ali ne znam zašto to postalo viralno, ali okej, svaka čast za tebe druže. To je njegov kontent, gde sam ja klinci su što ti kažeš. Manje više možda i osetila neku odgovornost po prvi put u životu, zato što imam publiku, zato što imam mnogo pratilaca. Ja sam možda stvarno po prvi put osetila odgovornost da ja moram da bi trebalo možda da kažem nešto o tome, gde sam ja stvarno snimila video gde sam rekla da nije okej, da to nije primer i da takvu osobu ne bi trebalo da podržavamo, jer na taj način mi manje više podržavamo nasilje i nad ženama i ekonomsko nasilje i nasilje, dobro, fizičko se nije dogodilo, ali psihičko nasilje, to je ovo elektronsko nasilje. Mi podržavamo nasilje na taj način. Ako ja tako nekom liku ispod videa napišem wow, bravo, koliko si smešan, do jaja si lik, super, onda nešto i sa mnom nije u redu. Vidiš, to što ti kažeš, znači ima tih ljudi koji na društvenim mrežama ostavljaju te negativne komentare, a ima sada, na primjer, s ove druge strane, da nazovem nas normalne, koliko možemo da se nazovemo normalni, koji, na primjer, ne podržamo takav neki sistem, a možda nam ne pade na pamet da prokomentarišemo taj loš kontent. Mislim, kontent kao kontent niči nije loš samo ako je dobro kanalisan. Ako je usmeren u nekim pravcima, kao što si sad to pomenula, onda to može dobiti skroz neku drugu konotaciju. Zašto, na primjer, onda, ako postoji hejt komentari, zašto ne bi postojali hejt komentari za loš kontent? Znači, da dođe normalan čovjek, kaže, prijatelj, mislim da ti ovo ne valja. I da ima više komentara u tom fazonu. Ja mogu da kažem da, hvala Bogu, kad sam ja, još neki influenceri, kad smo odreagovali na sve to i kad smo snimili video, to nije bio samo jedan video gde samo ja kažem kao to nije u redu, ljudi nemojte da se ugledate na takvu osobu, nije okej podržavati nasilje nad drugim ljudima, pritom on nađe neku random ribu s Instagrama i kao jao šta je debela, mislim, ili kao što si krmačo jedna. Nije lepo. Svako ima pravo da izgleda kako hoće, da radi šta hoće. To je bilo vređanje na svim mogućim osnovama. I onda kao, kad se digla malo Hama, tako kaže? Fama, bože. Kad se digla Fama, stvarno, ajde kako se... Fama, da. Ma neka bude Hama. Ajde, kad se digla Fama oko toga, kad su ljudi krenuli da snimaju videe da to stvarno nije okej, pa onda je taj dečko krenuo da dobije i hejt komentare gde ljudi više nisu htjeli da ga podržavaju, što je i dobro. Znači, uspeli ste da pokrenete lavinu tih, da nazovemo pozitivnih, odnosno komentara. Da.
manje više smo ustali i izborili se protiv nečega što je stvarno loše, što je kriminalno loše, što nije u redu, nije prijatno. A ne znaš šta se dešava u društvu da tako doživljavamo to kada je to malo može da ode baš predaleko kao što imali smo priliku i da čujemo i vidimo ti negativni komentari i tako dalje. Mislim, danas kada pogledamo ti baš mali klinci koji, mislim, ja podržavam svakog, ako može da hoda, neka radi, samo da je to kontrolisano i da nije nekako danas živimo u tom svetu, jednostavno deca imaju telefone i deca moraju da koriste telefone i koriste društvene mreže, tako je, kako je. A vi kao stariji, mislim, govorim baš ono klincima, ovim što počinju, što igraju igrice pa se snimaju, streamuju i tako da, tako bliže, razumiješ, vi koji ste već stasali, vi imate u glavi da se izborite sa tim. Sad ovi klinci što nemaju, opet kažem, i stariji neki moraju da imaju nadzor roditelja. To je osnova svega. Jednostavno, ja stvarno mislim da roditelji treba da kontrolišu telefone svoje deci. Ali stvarno, ako ste mu već dali nešto, ako ste mu dali zlo koje je nužno neophodno pod znacima navoda, jer svi imaju. Zašto? Ako bi ja sutra imala dete i sad celo njegovo odljenje svi imaju telefone, kao moje dete treba da bude izostavljeno, kao da nema telefon. Kao okej, daću mu ja telefon. Mi ne dajemo njima nužno zlo, ili kako da kažem sve to, kontrola mora da postoji samo zbog jedne stvari. Zato što je kontent, odnosno društvo, malo iskrivljeno. To je iz neke perspektive. Da nije iskrivljeno, da li bi ti trebao da kontrolišeš svoje dete, nekog mlađeg ili ne? Pa ne, naravno. Ne bi, zato što bi on gledao kvalitetan. Znači ti dođeš i snimiš pevanje, ili ne pojma neki trend, ili kako se zovu te izazovi, koji su zanimljivi. I tom detetu, ne pojma, nabaciš osmeh na lice, naprijed kada sluša, pa on krene da peva po kući, ili sada sam rekao ti, može da bude bilo koji oblik profesije. Neka snimi sportista, ne pojma, pimpovanje, kao što neko snima, razumiješ, pa onda dođe klinac. Kada bi takav kontent bio, uopšte ne bi bilo problema za kontrolom. Naravno, ne bi bilo problema, ali postoje od ljudi do trendova, do loših stvari koje može dete da vidi. Mislim, koliko puta smo bili svedoci stravičnih stvari koje su se dešavale zbog društvenih mreža, gde su umirala deca, gde, ne znam tačno, bio je neki trend. Sad da me ubiješ, ne mogu da se setim nešto, da li da nešto zaustavlja dah, nebitno, nije ni važno, gde stvarno dete je umrlo. Stvarno, ne daj Bože da se to nijedan roditelj ne doživi tako nešto, to je nešto najstrašnije što može da se desi, ali eto, to možda je falila kontrola. Treba da se kontrolišu deca i šta snimaju, kako snimaju, šta stavljaju na društvene mreže, stvarno treba. U neku ruku društvene mreže mogu da budu jako dobri i korisne, u drugu ruku su čisto zlo. Ali one su napravljene da bi bile super stvar. One su napravljene da se ljudi druže, a ne da se ljudi... Ali su ljudi to iskoristili na neki skroz iskrivljeni i bolestan način. Jer, na primjer, postoje mnoge devojke, što se meni sviđa, gde pričaju sa devojčicama koje možda nemaju otvoren odnos, na primjer, sa mamom i gde ne mogu da kažu ja, mama, ja sam to bila ili ja, mama, imam dečka. I, na primjer, snimaju video o nekoj edukaciji, na primjer, gde devojčice mogu da uđu na kanal i da uče, da slušaju nešto. To su dobre za frekvenciju. To je ovo što ima, na primjer, i šminkanje. Sad sam samo lupio, ali ti edukativni karakteri su skroz okej. Onda ima, ja sam, bio jedan kanal na YouTube-u, dečko je snimao istorijske neke događaje i tako dalje, gde sam ja toliko puta eskivirala u školi da nisam učila, nego uđem na njegov kanal i naučim i više nego što ima u mom udžbeniku. Eto, to je isto bilo... Društvena mreža može da postane čak edukativnog karaktera. Meni za 15 minuta tog videa uđe više nego što, kad bi ja 15 minuta čitala, ja bi pročitala 3 strane i ne bi stigla nikako da naučim sve. Ja bi to morala više puta da pročitam te 3 strane da bih naučila, a ja za 15 minuta naučim celu lekciju samo iz jednog videa, što je cool. Onda sam, zahvaljujući opet tom kanalu, radila seminarske radove za razne teme. I eto, postoji edukativni kanali i edukativni profili gde stvarno mi možemo da naučimo nešto i da iskoristimo za dobro. Ajde, ovako da završimo ovu koliko toliko negativnu temu, ali da se malo izborimo, da ugasimo hejt komentare i da ubacimo podrške, ipak ljudi pokušaju da budu pevači, modeli, glumci, šta god. To je neki vid promocije, sve što je negativno da sklonimo, sve što je pozitivno da ostavimo i da ne moramo da ni da brinemo o svoje deci. Ja mislim da je to skroz okej. Da. Družimo se. Da se baviš sportom? Ne. Što? Ja sam jednom u životu ušla u teretanu
i to se završilo grozno. Ušla sam, u 15 minuta sam bila u slačionici, bilo me sramota da izađem. Kamera na mene kamera. I onda, znaš, kao, uradila sam neke vežbe i izašla sam i nikad se više nisam vratila u teretanu. Što? Pa nije mi bilo lepo iskustvo i za mene jednostavno nije fit. Da, pa kako nisam, bavila sam se sportom, išla sam na streljaštvo. Sportom? Streljaštvo je sport. Šta je, ovako streljaštvo? Pucam iz puške. Zato nisi ni išao u teretanu. Pa da, nisam imala, toliko sam pucala iz puške, toliko sam vežbala da nisam ni mogla da stignem u teretanu. Pucala iz puške. Muškarci. Pa pazite se, mislim sad, ako neko baš toliko ima želju da mi priđe sad kad me vidi negde, 2 puta razmislite. Možda imam neko oružje ovdje sa sobom. A nek bicikli, roleri? Obožavam da vozim rolere. Pa dobro, to je nekad neki sport ili aktivnost. Ja sam, ne znam, ako se to računa kao neki sport, kao mala, nisam se skidala s rolera, ali doslovno sam skidala s rolera. Meni su roleri bili najomiljenija stvar na celom svetu. Vozala sam ih konstantno, nije važno da li je kiša, da li je, dobro, baš kad je sneg nisam mogla, ali kad je leto, da li je 3 popodne, peče od 50 stepeni imam, nema si veze, ja si vozim rolere. Ja sam imao jedno leto, da sam cijelo leto proveo u rolerima i nisam kupio patike. Stvarno? Da. Znači imao sam papuč neke u torbici i roleri samo. A znaš da kližeš onda? Pa jednom sam bila da kližem, jednom. Voziš rolere i zaljubljena si u rolere, a nisi bila na klizanju, pa da si ti bila sam jednom. Što? Pa tako se zadesilo da sam išla samo jednom. Pa čovječe, znaš šta je klizanje ako voziš rolere, a skijanje? Nikad nisam skijala. Terala me drugarica da skijamo, ali se plašim da ne slomim ruke i noge, da mi se ne desi nešto. Ariza je odličan kuvar. Jesam! Pričam o sportu, a ti perisana od sporta. Ja sam stvarno, ja kod imam 2 leve noge, 2 leve, kod da sam sakata. Što? Kao mala ništa nisi trenirala, ništa, neki, ne pojma, folklor, odbojka u školu, ništa. Išla sam na hor i u muzičku školu. Pa dobro, trenirala si glasne žice. Pa eto, ako je to sport, onda sam trenirala glasne žice. Trenirala sam taktiranje. Ovo je bilo, Da, 1., 2., 3., 4. To je za pevanje, šta? Je to isto koji isto to? Pa da, manje. Nešto slično. Sad ima 1., 2., 1., 2. A imaš i 1., 2., 3., 4. A hoćeš obećati gledalcima sad? Dobro, u koju kameru da gledam? Koju god hoćeš. U ovu. Evo ovako. Dragi moji gledalci. I kaži im da ćeš biti da mogu te nađu. Šta? Da kažem? Gde ćeš biti da mogu da te nađu. Dragi moji gledalci, obećavam da ću da krenem da se bavim nekim sportom, pa makar to bio i ples. U teretanu teško da ću da odem u skorije vreme, to je stvarno teško. I šta ću treba da obećam? Više ništa, zato što si sada zaklala teretanu, rekla si nećeš teretanu, hoćeš samo na ples. Dobro, muškarci, onda morate na ples, misliš da ne kažem. Pa stvarno. Počnite da plešete. Ne, ako sam još nešto da obećam. Za sport sam rekao da obećaš da ćeš da počneš da se baviš sportom. Eto, obećavam da ću da krenem da se bavim sportom. Ti hoćeš da kažeš da ja možda nisam zgodna? Ne, ti si super, ali kažem da ako ne budeš bavila sportom, da ćeš... Šta? Morati u jednom momentu počneš da se baviš sportom, jer nećeš biti zadovoljna. Pa, da, znam. Ne voliš da jedeš. Obožavam da jedem. Pa, eto šta ti ja dnevno, ne znam da li neko na ovom celom svetu ima bolji metabolizam od mene, jer ja za doručak, ručak i večer jedem burek. I onda... ne znam kako se ne gojim, ne znam kako... Zato ćeš morati da kreneš u teretanu, veruj mi. Uvijek ceo život sam u treningu. Nisam trenirao. Znaš da me nateraš da kupim rolere i da se vozim po ceo dan na faks da idem rolerima i da se vraćam i da crkam na rolerima. I znaš kako ćeš da ideš 6 puta bolje? Mislim, ko bom. Jednom puta bolje. Nemoj pogrešati. Stavno će da budem ista. Ne, dobro, uvek može bolje, uvek može bolje. Uvek može bolje. Tu ti isto koji pevanje. Ja nekad... Koji pevanje? Pa da, tačno. Ja čim osetim da malo nisam pevala neko vreme, da sam pauzirala, ja tačno osetim da ne mogu kao da imam nešto ovdje i da ne mogu da pevam kako sam pevala. Drugarici, njeni koleginici, moje snaterajte. Ako crknem, ti si kriv. Što? Ti na dušu da me nosiš. Bez toga. Ne. Ja ću reći da sam rekao samo to je pozitivna stvar.
sam rekao samo teretana, malo sportić, ali dobro, eto, rolere ćeš voziti, Eto, sad ćeš da me teraš da kupim rolere. dobra stvar to. Pa jeste. Onda možeš lakše da pobegneš od ovih paparaca. Neka budu paparaci. Od paparaca. Budu garači. Pa imaš nekog uzora od tih poznatih ličnosti? Bilo Pa, kako. iskreno da ti kažem, Sportskog nemaš, to znamo sigurno. iskreno nemam. Ne znam zašto. Možda sam voljela kao mala Rijanu, i dalje je volim naravno, ali kao, ne znam, da sad imam uzora, mislim da nemam. Kao, Ko ti je zanimljivo? Kao, pa eto Rijanu Mislim, volim. uzor sad da ti baš moraš da se nego ono, da te on nekako inspiriše, da te vozi, da ono, ovo mi je zanimljivo kod njega, da ga pratiš, kako god da nazovem. Ba ne Mislim, znam, uzor kao naprimjer- uzor jako glupo zvuči, ali razumeš što hoću da Da, ti pitam. da. Naprimjer, od naših jako volim Jehvi i Sarujo. Anđelinu volim i Hurricane, kako već ono, Huricane. Uragan. Huricane, da. Tako je bilo. Ne znam, volim njihove karijere i mlade su, lude su, pozitivne su, mene se sviđa njihova energija. Kao, oni su mi do jaja od naših, a od stranih, eto, volim Rijanu i Arijanu. Znači, veliku Rijanu i malu I Arijanu. veliku Rijanu i Arijanu. Da bi snimila duet sa Svitkina. Pa bih. Mislim, ako bi se našla neka do jaja pesma, Četvorno. To bi izgledalo kao Spice Girls. da. Bile bi kao to, a ne, Totally Spice, njih je 3. A pa imaju one jednu epizodu s onom četvrtom. Ko? Totally Spice. Ne znam li si gledao. Ko je Totally Spice, izvini? Nema veze, crtani. Ako nas gledaju mala djeca, znaće. Crtani. Da, crtani film. Ko ti je uzor iz crtanog filma? Iz crtanog filma kao Sunđer Bob. Meni je, znači, definitivno uzor, znači, Sunđer Bob i želim da budem roštiljđija. Sad. Zar nećeš da budeš pevačica? Šalim se. Pevaš na vašaru. Sunđer Bob peva. Pa da, eto, i okrećem pljeskavice. Dupla plata. Plus sam iz Leskovca. Je istina za leskovački roštilj? Da je dobar. Pa da. Najbolji je. Mislim, svuda po gradu mi vidimo To leskovački je roštilj, fake ali to je leskovački samo ime. roštilj. To je fake leskovački roštilj. Ja sam ovdje došla i rekao, baš ajde da probam leskovački roštilj. I probala sam neku pljeskavicu, toliko je grozna bila. I onda sad stvarno više i ne jedem ovdje roštilj. Samo kad odeš kući. Evo, kad odem kući, tad obavezno jedem neki roštilj, obavezno moram da jedem neku pljeskavicu. Ćevape malo. Pljeskavica, ćevapi, burek. Kako ti tako izgledaš? Sa svim Ja ne znam kako ja ovako izgledam, ja stvarno ne znam kako je moguće da ja imam, koliko imam, 52-3 kila, kako je moguće da ja imam toliko kila, da ja jedem kao stoka sve ono što ne bi trebalo da se jede, sve ono najmasnije jedem što postoji. Stvarno, da ja mogu u toku dana da pojedem 3 bureka, 4, da bi... Znaš kako tebe sad zamišljam? Kloptu. Koliko si nabrajala što se jede? O Bože, a koga bi bre od poznatih ličnosti, ono, s kim bi se najradije upoznala? Ne znam. Pa ajde, ne znam. S kim bi se upoznala? Znam taj odgovor, ne znam. Znam ga šta znači. Šta? Pa imaš odgovor, ali ga kriješ iza nas. To nije, mislim... Pa neću te maltretirati. Ajde, S hvala. kim bi napravila duet? Sa... Ne sad kaži sa svim, jedan baš. Pa sa Jehvi. S kim bi otišao na večeru? Ajde sa... Nući. Sa Nući. Da. Gdje jedeš pljeđe. Pljeskavice. Gde, čekaj, evo. Pljeskavice. Ako jedeš pljeskavice, možemo da idemo na neki burger. Kao treba da bude romantično poziv za dejt. Dobra, aj pošto mi ne daš na Cringe. prvo. Cringe. Nisi mi dala odgovor na prvo pitanje, onda ću ti postaviti novo. S kim bi Ajde. otišao na pusto ostrvo? Na pusto ostrvo. Sa Sanjom Vučić. To je zato što ste od sličnog Pa ne znam, sviđa mi se njena energija, malo je u pozitivnom smislu blago retardirana i onda mislim da bi se s njom dobro... Ljukuku majko. Ljuku majko, draga mila. Mislim da bi mi s njom bilo top da odem na neko pusto ostrvo. Mislim da mi ne bi bilo dosadno. A sa muškom osobom? Sa muškom? Opet ne znaš. Pa možda bi otišla sa, ajde da kažem, ne znam, nekog mlađeg. Ček, pa ajde, sa mlađeg, da kažem sa Acom Lukasom. Sa mlađim Acom Lukom. Čekaj, Čekaj, stani.
Stop. Stani. Prvo ste, ajde da kažem nekog mlađeg i onda mi je prošlo kroz glavu Aca Lukas. Pa ajde, otišla bi možda sa Davidu. Da. Da mu vidim facu. Da mu skinem masku dok spava. Ne znamo ko je Devito. Pa ne znamo. Neka ostane da ne znam. Da mu skinem ovako masku i da vidim ko je, kako izgleda. A onda bi ga možda stavila na društvene mreže. Što da ga otkriješ? Pa otkrio se sam više puta. Pa dobro, Ili namjerno. dešava se. I bi probala, na primjer, da odradiš neki trap, brate, ono, baš trap. Ne kao Jack sad, ono, je odradila se trapčinu. Piču, Devito i ti. Pa ne, ja to ne bi znala sigurno da radim, ali dobro, nema veze, mogu da se oprobam. Ne. Eto, audicija je prošla, znači... Pa mogla bi da probam nekad, što da ne. Što da ne? Mislim, ali više volim ono da pevam melodijske linije, onako malo raskošne. Ovih danas jako slušam opet Dina Merlina, slušam Dobro veče, tugo suđene, mogu to da pevam? Može. Dobro veče, tugo suđena, takva još nije rođena. Pod ovom kapom nebeskom i ovom šatrom cirkuskom i mojom dušom bosanskom. Eto. Pa dobro, lepo je vreme danas napolju. A dobro, što si bezobrazan sad. Ne, odvela si me negde u glavi moje neku brutalno mesto, zato sam rekao i lepo je vreme napolju, tako da mi se spaja jedno sa drugim. Možda da da ja zaspam malo, da iskudim, zato što ti super pevaš, bre, šta me za... Spavaš dok ja pevam, ja dok pevam... Ali ti si mi spavala, to govorim, da si ti osoba koja se ljudi ne razumeju. Nisam. Sigurno? Da. Ma da. Ajme, možda... Veruješ u horoskop? Si mi pratiš horoskop? Da. Ne, šta si u horoskopu? Pa i ti si žensko, ti to možeš da provališ, ajde. Vi sve žene možete to da provalite. Pa možda si vodolija. Ne. Riba. Strelac. Ribo sam. Strelac. Som, nisam. Ne znam šta si. Blizanac. Stvarno. Ju, kakva je to faca. Blizanac, gotovo, otišla sam. Sa blizancima ne pričam. Znaku ne veruj kad ti šapućem u mraku jer ti padaš u moju zamku. Da. Ajde ti pogodi šta sam ja. Ima neka pesma Lunina. Čula sam. Lunina. Ima. Nije mi do kolena. To je nama. Dakle, odakle si znao, kako si znao? Dupla škorpija. Kako si znao, majke ti? Pa mora, neki ljudi te znaju, neki te još ne znaju. Svaka čast. Jesi pogodio, jesi stvarno znao? Znao sam. E pa, Kako da pogodim da si dupla škorpija, molim te mi reci. pa ne znam, zar ne dajem takvu energiju? A ne, ja to ne vidim tako. E pa da. Nemam ja to žensko oko koje vi imate, pa kao, on je Pa ja za ovakav tebe ili nisam onak. imala da si blizanac. Znači da sam dovoljno retardiran da ne mogu. A šta ću poznati? Jarac. Stvarno? Pa ti ja se po horoskopu slažemo sad ovako. Šalim se. Muškarci. Šta da vam kažem? Puc. Družimo se. Voliš da kupuješ? Da šopinguješ? Da, ja ne daj Bože da mi neko da neke pare ili da dođem do nekih para, pa ja bi to sve bi ja to potrošila na krpice, na garderobu, na patike, na šminku, ali stvarno. Pratiš modu, sad imaš nekog na TikToku, Instagramu, nekog koga pratiš. Baš zbog toga. Džekvi. Neko će da misli da sam ja zaljubljena u nju, ali meni se ona stvarno, onako, ima taj neki urban teenage, neku foru što se garderobe tiče i meni se sviđa kako se ona oblači, na primjer. Neko će reći da sam ja zaljubljen u nju. Izbaciti smo tad. Stvarno, ljudi, evo, dobro, ništa, ajde. Pa dobro, pa šta je da sam zaljubljena? Ti ličiš malo na nju. Pa šta je da sam zaljubljena u Teodoru? Pa što? Pa šta je da sam zaljubljena? Super devojka. Pa Ekstra jest. izgleda. I ti ličiš malo na nju. Stvarno? Meni bar. Je ti neko rekao to? Ne, nikad u životu. A čekaj, znači sada kada pratiš na primjer, Jackie po pitanju oblačenja, uzmeš nekad iskopiraš nju ili... Pa ne. Iskopirala sam je za patike možda. Pošto sam kod nje videla da ima. Dobro, nemaš se reći iskopirala za patike. Pa mislim, ono, kod nje sam... Outfit ceo da ga spoji. Nisam to uradila. Je sama sebi ne smišljaš ili negde gledaš?
znaš, kao ja ako vidim nešto i onda krenem da tražim to nešto, ja se iznerviram, dobijem nervnu slomčinu zato što ne mogu baš ono što sam zamislila da nađem. Dobijem neko šizofreno cepanje i onda, znaš, ovako mi je najlakše da odem i onda sama sebi nešto sklopim, nešto kupim. Ali kad gledam i kad tražim konkretnu stvar, to je najgore. Kupuješ online? Retko i skoro pa nikad. Stvarno, skoro pa nikad, zato što... Naručiš ovako, nešto dobiješ. Da, zato što sam jednom naručila, inače suknja je trebala da bude kao dublja i da ima kao ovde, do ovde izraz i kao ta suknja zapravo trebala da bude do ovde i ovako da se kao širi. Ne znam sad, da li me razumeš. I gornji deo je trebao da bude crop top i da bude kao bluzica, znači do ovde. Ovako, kao ovo. Baš kao ovo je trebalo da bude. I meni je stigla bluza, ogromna bluza i suknja koja mi je bila, valjala mi se dole po podu, a izraz je tipa bio ovde. Ti ne znaš šta je meni stiglo. Ti ne znaš šta je meni stiglo. Ja možda mogu da nađem sliku, mislim sad teško jer bi to potrajalo. Imaš trip kada dođeš ovako ispred, vidio sam jedan snimak pa se setio sad tako. Dođeš ispred svog ormana, otvoriš i upadneš u neku standardnu. Nemam šta da obučem. Onda zove mamu, mama, nemam šta da obučem. Zapravo imam, naravno. Imaš taj trip? Da. I onda imam inače u glavi trip da jako se plašim da peglam stvari. Ja sam jutros ove pantalone ovako peglala, ovako. Ja ne znam, ja kad uzem peglu, ja ne znam zašto, jer imam neki poremećaj ovde. Ja kad uzem peglu, ja mislim da će cela kuća da se zapali i da kad krenem da peglam stvari, da će meni ta stvar da izgori iz neznakog razloga. I onda toliko stvari imam koje bi trebalo da peglam i ne peglam ih i ne nosim ih nikad zato što nisu peglane. Kako smo ti ja različiti? Ja sam muškarac koji voli da pegla. Ja se jako plašim, ja ne znam zašto. Ja se plašim da peglam. Što? Ne znam, ja se baš plašim. Kreneš i ona krene da pucaš, ali ne može da te ubije, ne može ništa. Pa znam, ali... I kada završiš samo dođeš ovako, da ti je to. I ostaviš sa strane, ali onako staviš, ovako staviš, ne ovako, nego ovako. Samo se plašim. Što? Uzmi ono na paru, imaš na paru. Ne znam, imam neku peglu. Stvarno se plašim. Mislim, ono kao, mogu, ne znam, nije mi teško ništa da radim, ali mi je teško da peglam. Čak nije mi ni teško da peglam, samo se plašim da peglam. Koliko ti je trebalo danas da se obučeš? Kako razmišljaš ti o oblačenju? Razmišljaš inače? Pa nekad da, nekad ne. Uglavnom brzo onako imam neku viziju šta bi ja mogla da nosim. Evo danas sam, na primjer, ove pantalone sam sad prvi put obukla i onda sam manje više znala da ću njih da obučem zato što ih nisam nikad nosila, jer sam ih kupila skoro. I oprala sam ih i one su se nešto malo raširile ovde, ne znam zašto. I kao kontala sam šta mogu uz ove pantalone, kao nemam pojma. Rekao, ajde, ovu majčicu i tako. Mislim, brzo sam se obukla. Pa da, nije mi trebalo puno. Znači ti ne pratiš modu, ti si modni guru. Ja sam. Aha, ovo. Da. Imam koleginicu koja ponese 200.000 kila za 2 dana. Tako da pretpostavljam da si ti... Kad ideš negde? Ne, ja ne nosim puno stvari. A komplet stvari će? Da. Ja baš onako kako mi treba, kad odem u Leskovac ja i ne pakujem stvari uopšte. Stvarno. Zato što kao odem na 3-4 dana, tamo uzmem sestru ili nešto. I to je mrzim da... Sad kad si rekla stvari, izvini što te prekio, sad se setio. Stvari koje nisu logične u mom stanu. Ili tako, koje nemaju smisla. Tako ti se zove snimak. Da. I držiš stvari u tuš kabini. Toliko su me, nije mi nešto radila mašina. Modni guru, drži stvari u kadi. Ne, stvarno. Nemoj da se vadi kako kada u kadi si drži. Da, ali stvarno, nije mi radila mašina i ja nisam mogla da perem stvari, a stvari su se gomilale, nisam imala gde više da ih stavljam. Ona moja mala neka korpica za veš je bila prepuna i onda stvarno nisam imala gde da stavljam, ja krenem u kadu da stavljam, šta da radim, stvarno ne mogu da mi stvari tako budu svuda redom. Spakuješ, pošalješ, mama samo odradi i vrati. I onda mi je proradila mašina i onda sam ja prala stvari. Kako ti je sama proradila? Pa ne znam. Ona tako nekad neće da radi, nekad doće, ja ne znam u čemu je problem. I dešava mi se da toliko odšeta jadno da ja ne mogu da otvorim bravu. I tebi šeta. I meni šeta. Znaš, kad krene da skače... Ja upalim moju i pošaljem i u radnju da ide i kupi stvari pa dođe da savrši. Čovječe, tražim i bijem da tamo kod dete po kupačima. Šeta me, stvarno, ja ne znam što nekad neće da radi. Stvarno, ne znam, ja bih voljela da znam, ali šta ću. A koliko možeš vremena da potreš šopingu? Je može, gledaj sad ovo, pošto ja muškarac i nešto, ja sam muškarac i kada žensko krene,
Pa da. Mama, drugarica, devojka, bilo što, nemojte me zvati shopping nikada u životu. Kakav je taj tip? Ti isto to tako provodiš dugo vremena? Da, zato što ja idem od radnje do radnje, probam milion stvari, onda mi ne odgovara, pa se vratim po novu turu, pa mi onda, ne znam, možda mi se svidi jedna stvar, pa se vratim po novu turu i tako dok ja isto ne isprobam celu prodavnicu otprilike, ja ne izađem. Ali ja da mogu, ja bi u šopinku bila ceo dan. Obilazila bi radnje, probavala bi sve redom stvari. Ideš u šoping isključivo sa drugaricama ili da imaš neko žrtveno jagnje muško? Nemam nijedno žrtveno jagnje muško, zato što nijedan muškarac ne želi sa mnom da ide u šoping. Stvarno, ja mislim da bi mi oni platili samo da ih ne zovem. Znaš, zato što izgledamo kao ofinger, kao nosači torbica i ni u jednoj radnji ne postoji stolica da se sedne. Moramo da stojimo dok čekamo vas da probate jednu stvar, drugu stvar, treću. Najlakše sa drugaricama. Ja ne šopingujem, ja volim da šopingujem sa drugom i to je moment, idemo da kupimo trenerku i završimo na kafi i to je to. Sa ženskom osobom. Ja kad odem sa drugaricama, pa da probamo jedno, drugo, treće, peto, pa ajde da kupimo nešto što nikad u životu nećemo da obučemo ili da kupimo nešto što nam apsolutno nije potrebno. Došla sam po jaknu, kupila sam sve osim jakne. Kupila sam kabanicu i čizme ribarske neke. Sve sam kupila, samo nisam kupila ono što mi je trebalo. A dođeš, imaš moment da uzmeš ovako novčanik, posle šopinga otvoriš, ono ništa. Plaćam karticom, pa ni ne znam. Pa dobro, imaš onda scenu, dođeš ovako da platiš i ona kaže odbijem. Ne. A imaš matematiku u glavi, računa u telefonu. Ne, zato što imam aplikaciju i onda ja vidim koliko imam para, pa... A dobro, sad sam hipotetički rekao, dođe moment da potrošiš sve pare koje imaš na računu na stvari. Ne. Jednom ti se ne desi. Pa ne želim da potrošim sve pare koje imam na garderobu. Uvek znam koliko mogu da potrošim i kao, to je to. Ne verujem. Stvarno, majke mi, živote mi. Ti ozbiljno kažem da ti ne verujem. Pa dobro. Znači onda nisi šoping. Družimo se. Znaš šta mene zanima? Čuj mene, Bože. Šta? Mušku stranu publike. Šta? Ljubavni tvoj život. Stvarno? Verujem da ljude zanima to. Muškarci. Pa, možda i žene. Možda i žene. Ne, samo to ćemo. Šta imaš po pitanju toga da kažeš? Pa, imam udvarače. Imam, ali sam slobodna. Ste čuli? Šta sam to dobro rekla? I? Šalim se. Pa ništa, kao trenutno, iskreno nisam zainteresovana ni za vezu, ni za neki odnos sa nekim... Zašto? Pa ne znam, bolje mi da budem sama, da se malo više fokusiram na pesme, na... Sama? Sama. S kim ćeš da jedeš ćevape, čoveče? Pa ne znam, evo, od Mući ako hoće da ide sa mnom na ćevape. Dobro, i? I? Pa ništa, znaš, kao... Slobodna sam kao ptica na grani i uživam u svom životu. I to je to što imaš da kažeš po pitanju toga. Da. I imaš udvarače i to je to. Imam. I ništa više. I ništa više. Ovo mi je jako mi je minijaturno. Imaš nešto to čuvaš kod sebe, nećeš da kažeš 100%. Jel ovo snimamo? Da. Pa nemam ništa, nešto što krijem, znaš, što bi krila. Se kucaš sa nekim? Kucam? Da, a mislim na vrata nekog telefona. Pa ponekad se kucam sa ponekim. Ponekad sa ponekim? Da. Čekaj, da razmislim što je ponekad sa ponekim. Pa ne, znaš kako, neka mi se neko javi i onda se mi kao dopisujemo, kao se tu nešto muvamo, znaš, i onda ili mene smori ili njega smorim ja i onda kao bi... I ne dođete do nekih... Do dejta, ne. Pa tvoja koleginica Jackie je tako Kako? se povezala sa njenom malkom.
kao na njega startala. Pa, Je prilaziš sad ti meni- muškarcima? Pa meni bi iskreno ne bi bilo blam da priđem nekome, stvarno, ono, mislim da stvarno ne bi bilo blam. Mogla bi ja da priđem, ali ne znam da li sam ikad prišla. U glavi bi mogli, nije me blam, ali kao i ne bi me verovatno Pa bilo imaš trip blam. nešto kao, ne, ja sam žensko, on mora da priđe pre. Ma jok bre, pa to nema veze, pa kakve veze ima, mislim, znam. ako se meni neko svidi, pošto ja da mu ne priđem, što da ne dam bar prvi neki znak? Da. Neka, zadim pušku, ono, da privučem pažnju na sebe. Stariji ili mlađi? Stari. Pa mislim, kud ćeš mlađe od mene? Pa ne znam. Mislim, ima svega i svačega. Ne, Ima mlađi. Ja sam nekako, mislim da mi žene smo malo naprednije od muškaraca, da mi malo ranije sazremo i onda... Klasična priča. Pa da, i onda, znaš, kao, ako bi našli nekog mlađeg, onda bi on, znaš, kao, ne znam. Budeš. Mama, se ona smije ovo. Mama na sladoled, mama. Ajde. Tako da muškarci, stariji samo dolaze. Koliko stariji? Pa, ne mnogo. Ne mnogo stariji. Mlađi. X. Dakle, mala grupa ljudi koji dolaze u obzir. Mala grupa. Bože, ovo stvarno Viši, loše niži. zvuči. Viši, niži. Pa kud ćeš niže od mene, alo? Znači, da nađem nižeg dečka, pa gde ja da tražim tog dečka? Da on bude niži od mene. U vrtiću. Jedino tamo, zato što, znači, ja sam toliko mala i sitna da ja ne znam, ako bi našla još manjeg i sitnijeg dečka, ne, pa ne znam, ja bi se ubila. Dobro, znači viši. A plavi ili crni ili smeđi? Sad zamišljam pored tebe nekog malo. Pa, ne volim plave dečake. Mislim kao, više volim plave. Ja sam upisala tebe, ali dobro, nema veze. Dobro, ne mislim na tamne ovako. Nisi ljubomorna? Ja se trudim da ne budem ljubomorna Što? previše, ali po horoskopu ja sam obsesivna dupla škorpija, s obzirom da mi je i škorpija u Veneri ili Venera u škorpiji, kako god da se kaže. Šta je, gde? Škorpija u Veneri ili Venera u škorpiji, to je kao za ljubav je taj kao segment. Čuo sam ja za te ljubav. momente nešto kada mesec u zvezdu uđe u segment sa... Meni je to strašno. Ne znači. I, mislim, ja stvarno, ja kad se zaljubim, ja sam zaljubljena i to je to. Ja ne vidim nikog drugog osim te osobe i ako ta osoba pokuša da žmirka malo negde levo-desno, pa boga mi može da bude opasno. Dobro, može da gleda. Ne može da gleda. Dobro, može da gleda, ajde, može da gleda, to nije strašno. Pa kako, znači ti si ta samo ovako kada se poveš s njim ovako okači i to je to. I on krene i ti ga onda samo vratiš ga na kolosik i to je to, tako? A da, ja ovako. Jedno. Ne ti, nego A on? ti ga montiraš neko nešto što si ljubomorna. Pa nisam ja toliko ljubomorna. Jesi imala neki ispad u svojim vezama? Pa imala sam jednu. Jedan Kakvu? ispad, baš ispad. Ne znam da li da pričam o tome Što? sad. Pa, ne znam. Dobro, ajde, nema veze. Ublažije ne možeš da je Pa, skroz. imala sam jednog dečka Dobro. i imala sam jedan ispad ljubomorni, mada je on imao više nego ja. Znači, mi nismo bili kao nešto mnogo bogna posebno ljubomorni, ali eto, ja sam imala tu jednu scenu zato što je bio s nekim ribama i to mi je rekao tek sutradan, ja sam se njemu toliko naljutila, da je to bilo strašno i posle više nisam bila ljuta, baš mi bilo briga. Mislim kao, što, zato što, znaš kao što sam se naljutila i on ima pravo da ble s kim hoće, znaš kao. A čekaj. Onda sam shvatila da nisam baš bila u pravu, zato što bi ja nekom branila, sam njemu branila, ali što bi se ja nekom ljutila zato što on hteo da ble s nekim. Šta? I sad da pre tvog dečka startuje neka devojka, šta bi ti radila? Pa ništa, meni bi to bilo cool, zato što u startu je mog dečka. Pa ček, sad mi se nešto ne pogleda. Ne bi rekla, ne, zato što si pričaš o... Ja njoj da priđem, da se ja svađam sa njom. Ne njoj, bre, njemu. Pa što je on kriv ako njemu ne Ne, priđem? nego, a šta ako star, neće ona prići reći ćao i on reći, okrene se. Pa Ne, dobro, nego on ali kaže ako- ćao, on bude kulturan. A dobro, ako bude kulturan, ne kulturan, flertuje. okej. Ako je kulturan i ne flertuje, to I je meni skine okej. na ono kulturan način. To je meni okej. Mislim kao A ti ne bi šta da ništa, radi? ti ne bi ono kao što si provela Pa nije sa onom on 5 baš- minuta. Da, nije on prišao da flertuje, nego je neko prišao da flertuje sa njim. Tako treba, sedneš i ja kažem. Pa ne, To je stvarno. moje. Ako je njemu prišla neka devojka da flertuje sa njim, šta ja tu mogu da radim? Mislim, kao, ako on
Znaš, kao, bude kulturan, naravno će bude kulturan, sigurno neće kaže, možeš bre stoko jedna, ajde bre bež tamo, što bi to rekao, nema potrebe to da radi. Ne bi To je bilo sa ružno. takvim likom. Da, to je ružno da radi, da vređa nekoga, ali ako flertuje on prvi, onda to stvarno nije okej. Nije okej prema meni, da mi nabija rogove i da se šegački da pravi budalo od mene. A obrnuta situacija? Pa ako meni neko priđe da flertuje, ja ću isto na kulturan način, da budem jako Si prisna. imala neku scenu da je on nešto, ili bilo kod bivših? Pa imala sam scenu da je moj bivši bio ljubomoran zato što su kao ako izađem s nekim drugom, inače uvek sam se više družila sa dečacima nego sa devojčicama i uvek sam imala više muškog društva nego ženskog, Znaš kako to momci gledaju? a baš me briga. Tebe baš da briga, Baš pa me njih briga. nije briga. Pa mislim... Mislim, dosta velika količina. Jer ja, na primjer, imam problem sa tim da moj dečko ima drugarice. Što ne bi imao drugarice? Najnormalnija stvar da ima drugaricu i da ima i drugove i da bleji s kim hoće. Ja nemam drugarice. Mislim, ako sam ja Mislim za sebe. ako sam ja sigurna u taj odnos, ako je on siguran, svako može da radi šta hoće, apsolutno. Sada scena, ti si u izlačku sa svojim dečkom. Ja, imala sam jednog... Džuskaš sa drugaricom Slušaj ovu scenu. S tim dečkom nisam ni bila dugo, zato što je krenuo da mi smara. Znači, ono kao, pre nego što smo se smuvali, on bio divan i bio je stvarno... Klasika. Da, bio je divan i mi se kao smuvamo i kao zajedno smo, ja izađem sa drugaricama, ne sa drugovima, sa drugaricama izađem u klub i on mi ovoliku poruku da mi snimiš svaku pesmu, da mi slikaš sve, da se osjećam kao da sam tamo. Molim? Ti si ti bila. Molim? Ja tebi da slikam. Prvo neću ti se javim uopšte kad izađem sa drugaricama. Ja tebi da slikam i da se ja tebi Ali pravdam. znaš, fora, ti kažeš Zamisli sam ostala sa njim. izašla si sa drugaricama, ne sa drugovima, pa da si izašla sa drugovima, on bi bio bezbrižan. Pa i da sam sa drugovima izašla, pa šta? A ekipa drugarica, zanimljive devojke, tamo, levo, desno i sada gledaj scena. Znači, ti si sa dečkom u izlasku, on je tu. Ti i drugarica džuskate, zezate se. Prilaze dva frajera, bacaju neku priču. Kako će on da reaguje? Od tih u koji si već bila, nam je sad neki imaginarni koji bi ti sad želela da on iskulira. Aha, pitaš me kako bi moj neki bivši reagovao u ovoj situaciji? Pa sad kako koji? Mislim, dečko sa kojim sam najduže bila bi bio jako ljubomoran, ali verovatno ne bi mnogo pričao o tome, već bi se onako ljutio sam sa sobom. Ja iskreno mislim da ako sam ja sa nekim, da taj neko, njega treba da imponuje to ako meni neko priđe. Znači da sam ja privlačna i drugim muškarcima, ali on ima mene i niko drugi me nema. Muškarci, čuli ste kakav treba da imate stav prema tome. Da, samo najnormalno, chill, brate. Ja stvarno, volim odnose bez opterećenja, ne kao muško-ženske, nego i, znaš, oni rodbinske i sa drugaricama. Znači, samo odnos bez opterećenja, da to bude chill, da teče ko voda, bez smaranja, bez da me neko proverava. Si rekao prevario me? Jeste. Kako sada izgleda kao na terapiji. Da, pa da, Jeste. mogla sam i kod psihologa neko, jeste. Šta si radi? Pa, Što se ja kao čudim? slušaj šta mi se desilo. Imala sam prvog dečka, bila sam 7. razred osnovne škole. U 7. razredu te prevario? Da. Ko je taj frajer da ga upozna? Pa slušaj. I mi smo bili mjesec dana zajedno i meni je bio rođendan. Znači 7. na 8. i meni je rođendan 00:00. I ja saznam da on sa drugom nekom devojkom, idem da ga navatam ja. Meni rođendan i tako jedan rođendan on mene prevari. 7. razred. Da. Meni je to... I tada, pa dobro, ti si probila led u 7. razredu. Pa da, tad sam prežalila i onda sad kao, sad ako se desi, pa šta neka se desilo, da. Idi i to ti je to, tako? Da. Sad mi je do jaja. Družimo se. Šta je za tebe muzika? Šta je za tebe umetnost? Muzika je za mene izražavanje na neki drugi način. Ako, na primjer, ja jako volim muziku. Ja kroz muziku mislim da mogu da se izrazim baš onako kako treba. Možda nekad i bolje nego što mogu rečima. Na primjer, imamo odličan primjer pobednice Eurovizije koja je pevala o knjižici, kako nema knjižicu, ali ona na taj način zapravo htjela da pošalje neku poruku svoju. Svaka čast za ideju, ali to je to, samo kaže svaka čast za ideju, nastavi. Pa da, ona je kroz tu pesmu htjela da pošalje neku svoju poruku. Imala neku svoju misao i poslala neku poruku i htjela da čuje veći broj ljudi, što je meni okej.
takođe, pesmama mogu jako lepo da se izraze emocije, onako kako nikako možda drugačije ne mogu da se izraze emocije. Pa to znam. Šta? Pa to znam kada pustimo pesmu, pustimo suzu. Pa da. Da li je? Znaš kako ono, naprijed, za Sašu Matića kažu... Ne znam, ja često onako uzmem i napišem nešto što nikad i nikome ne pokažem, već stavim onako za sebe, zato što mi je nekako previše lično. I nekako dođe mi samo nekako inspiracija da pišem o nekom koga volim, ili to ne mora da bude naravno emotivni partner, nego ne znam, znaš, samo mi tako dođe na dokumeć, i onda samo zapišem, ne znam, samo mi tako dođe neka inspiracija. Sala, ti ću ostaviti za što si rekla zapisaj. Kako pišeš pesme? Ja zapravo nikad ne sednem smišljeno da pišem pesmu, kao čekaj, ajde sad ću ja da zapišem pesmu i onda kao da ja to krenem, ja to stvarno ne umem, stvarno ne znam. Znači ja ako pišem, ja moram da imam neku inspiraciju da mi to samo dođe tako, samo znači nijotkuda, ti nešto radi, kuvaš i nešto ti klikne i ostaviš kuvanje, ugasiš šporet i onda nastaviš. Da. I ti zavisi od kakvom si emotivnom stanju. Pa da, ne možeš sad, pa je tužno se pišeš veselu pesmu. Naravno. To ljudi ne mogu, ali to bi im dobro došlo, dobro bi im pomoglo, mislim da bi to bilo vađenje, gorna bi napisao neko moje mišljenje. Da, jako zavisi od mog emotivnog i mog psihičkog stanja. Zavisi kako sam psihički tog dana, tako će i pesma da izađe iz mene. Ne voliš filmove? Filmove, da. Mislim, više volim serije da gledam. To. Više volim serije da gledam. I onda kad krenem da gledam serije, gledam jednu seriju, automatski krećem drugu i to konstantno radim i onda 20 sati dnevno provedem gledajući seriju neku, što je katastrofa, stvarno katastrofa. Binžuješ sve. Onda se osjećam posle nedelju dana gledanja serije, samo znači ništa drugo ne jedem, sedim, jedem i gledam glupe serije. I onda, znaš, kao... Serija ćevap. Da. Onda se posljednje vreme nisam ni usuđivala da krećem da gledam neku seriju, a inače bi jako voljela da krenem da gledam Euforiju. Euforija, to bi nešto... To je, da. Ali nisam gledao. Ja isto volim ove serije. Više nego filmove. Da, više volim serije. Dočekam, pogledam ja, ide će, ali serije je ono... A isto sam takav bio manijak. Volim filmove koji imaju dobru priču, jer nekako kada gledam neki film koji mi nema dobru priču, koji mi je dosadan, onda se smorim cijeli kao na što sam ja potrošila 2 sata svog života. Mogla sam bilo šta da radim za to vreme. Film. Ili knjiga. Film. Jesi pročitala neku knjigu koja je vezana za film? Harry Potter, Kum. Mislim da nisam gledala, da nisam čitala ni jednu knjigu, a da sam gledala i film. Što? Dobra stvar. Stvarno. Mislim da to baš nikad nisam uradila. Malo nekad razočaravajuće. Ili sam čitala knjigu, ili sam gledala film. Na primjer, znam da sam gledala, bila sam tipa 7. razred, gledala sam vampirske dnevnike. I htjela je sestra da mi da knjigu, da čitam i knjigu. Ali, na primjer, mnogo drugačiji odrađen film i neki detalji su drugačiji, apsolutno. I onda, što ti kažem? I onda baš iz tog razloga nisam htjela sebi da kvarim doživljaj filma, jer mi se serija mnogo svidela u tom trenutku. I onda nisam htjela da kvarim svoj utisak i doživljaj. Znaš, meni je Kum, sad ne znam koliko si ti upućena, Kum je meni onako egali knjiga i ovo ostalo što ti kažeš, pročitaš i onda možeš napraviti svoju dimenziju kad zađe film, pogledaš film ili seriju, skroz bude nešto 9. Da, i zato mislim da baš iz tog razloga nikad nisam čitala knjigu i gledala film. Je slušaš muziku, slušaš to, pretpostavljam da si muzičar. Od kada ti svira muzika? Jer meni svira od kada oko otvoriš. Pa i meni. Ceo dan. Pa, u suštini da. A imaš momenta nekad kada si tužna da pustiš brzu pesmu? Pa ne, jer kao da mi nije ni puštena pesma. Verujem, top stvar. Ali kao da mi nije ni puštena pesma i kao da, ne znam, sam otvorila prozor, otprilike, tako na mene deluje onda brzo pesma. Niti me raspoloži, niti me još više rastuži, apsolutno mi to radi. 10 ti se oko šizofreno cepanja, ali nekako kao odlučiš, ajde idem ipak u pozitivu. Bar ja tako, imam te... Ne, ja tad pustim tužne pesme da se još više rasplačem. Pa to kao što ja pričam sa jednim tvojim kolegom, pa on kaže nešto za tužne pesme, levo, desno, da je psihološki dokazan. Ja volim da se isplačem kad sam tužna. Ja volim da kad sam tužna, da ja pustim, ako treba tužnu pesmu, da se isplačem i da izbacim svu negativnu energiju u sebe i posle sam kao da sam se restartovala. Opet, novo na novo mogu da se smijem lagano. On kaže kada
se u lošem stanju sluša tužna pesma, da se ne zna šta dešava u glavi i da u stvari to pozitivno utiče na rehabilitaciju, da kažem, emotivnog stanja. Ja kada slušam tužnu pesmu, čovječe, ne mogu da se izvučem 3 dana, brate, posle toga. Ja kad sam srećna, na primjer, mogu da slušam tužne pesme da me ne rastuže, kao, znaš, ne znam zašto. Mene to drugačije. Mene ne rastuže, meni je cool i da slušam tužne pesme kod, znaš, odeš u kafanu i na kraju slušaš tužne pesme, ja se ne rasplačem, meni do jaja. Ali drugačije ti je fazom kada odeš u kafanu i tebi je u glavi da si ti u kafani, da slušaš sporu i dobru muziku, ili kad sediš kući kao nešto radiš za kompjuterom i pustiš tužnu pesmu, samo bi potonuo. Ja ne znam zašto. Ti kao, pa. Volim te tužne emotivne pesme, volim da ih slušam, stvarno. I dok radim nešto, ja volim da mi pevka tako nešto tužno, melodično. Te to tužno vrati, mislim, neka mišljenja ili ništa, samo slušaš muziku i to je ne, samo mi je cool i super da slušam, eto, ništa, kao, ne rastuže me, ne znam, radim seminarski, pustim neku laganu, ne mogu da pustim, ne znam, nešto što mi bije, razumeš, da mi probije uvo i da radim seminarski rad. Ja kažem da te probio, ne možeš pustiš sada, ono, sečeš vene, a kao radiš seminarski. Pa, ne mogu. Ti to možeš? Pa, mislim da. Ti si super heroj onda, čoveče. Mogu, stvarno. Mislim, šta sam ti rekla još kad sam došla ovde odmah? Rekla si ti, volim Dina Merlina, volim njegove pesme. Sve Dino. Tužno Dino Merlin. Srećno Dino Merlin, da. Stvari te Dinove sve u bilo kom sistemu. Kola, roleri, teretana, samo Dino Merlin. Ima drugaricu koja sluša Šemsu 24/7 u svim životnim situacijama. Kaže kako te radi Šemsu u teretani, čovječ. Kaže, ono radi, ne samo se plašim da me ne čuju ljudi koji treniraju oko. Ja gledam kad bi čuo Šemsu da neko sluša, mora neka, a ti si takav oblik. Ti sad kada je boš krenula u teretanu, sluša da sluši i Dino Merlina. Družimo se. Pomenuli smo već da voliš da jedeš. Aj, voliš da kuvaš? Da. Jako volim da pravim piletinu i onu rolovanu piletinu. Stvarno volim da kuvam. Mislim, kao ja ne znam... Ne uzem one, kako se to zove bre, Bože, uzmeš one kao, kako se zove bre, one šnicle. Kako se zove to? File. Da, pileći file da uzem i onda napravim rolovanu piletinu. Slaninu i... Ne, stavim pavlaku, stavim 2 jaja, ne, jaja posle stavim. Stavim mleko, stavim šunku, stavim kačkavalj, stavim neke začine, obavezno stavim začine i punim one, mislim kao stavim onako malo, kupić, jedan mali i urolam ono. I onda posle stavim još malo mleka i jaja i prelijem. Ja moramo da upečat ćemo gledalcima da jednu priliku kad budemo izašli na teren doći ćemo ti kući da ti smijesamo, ako ćemo se pokucamo. I kažemo ima da nam praviš rolovanu piletinu, ono što si pričala o Nomadu u emisiji. Čekaj, ti je to najomiljenije? Da praviš ili... Pa sad mi je najomiljeni burek. Burek praviš isto? Ne znam da pravim burek. Ne, šta ti je najomiljenije da praviš? Da pravim, pa to mi je najomiljenije, to najviše volim da pravim. Mislim, ja generalno, znaš ono kao, nađem recept pa mogu da napravim bilo šta, ali stvarno, zato što kao nemam u glavi te recepte. Ćevapi, burek, rolovana piletina. Suštinski je sve naše. Praviš neku Italijanu, neku Indiju, Meksiko, nešto, i eksperimentiš. Pa pastu. Ja nisam kuvar, ja eksperimentišem, zapalim sve, ali napravim. To i ja volim da radim. Ono, imam, ne znam, kući nemam apsolutno ništa, imam jabuku i jaja, ono, kao, da pravim nešto. Imaš jabuku i jaja, ti si žensko, znaš kako izgleda muški frižider koji ne kuva, Bože, sačuvaj, voda. Samo voda stoji, nama, veruj. I to led. Kad sam živeo sam, bila je samo voda i alkohol. Ne, ozbiljno je, ja nisam volao da kuvam, mislim, ne volim ni sad da mi je postalo zanimljivo. Ne, ovo je naše to što si ti rekla, rolovane, to mi je, nekako mogu da ga kupim, da ga jedem ovde, da ga naručim, nego nešto, ta pastića što si rekla. Ne, baš sam neku glupost pravio. Ja volim isto, ali znaš da sam pogledao, na TikToku sam našao recept i Jo, to ja, znači da nije tog TikToka, ja ne znam, evo meni izađe tako neki recept, ono, sjeća se kad su samo ga like i staviš ga u ono... Kad su bili svi pravili, ja sam sad zaboravila tačno kako ide, ali ono, pastu sa paradajzom, sa kačkavaljem nešto, evo ubi me sad, ne mogu da se setim kako ide to. Ne znam ja ta imena, ja ne znam, samo znam kako izgleda, ne mogu da zapamtim. Nema veze onda. Znači ti ćeš onda da praviš rolovano, pošto ti to znaš, a ja ću da pravim, ti napraviš da ja probam tvoj, a ti ću da probaš moje nudle. U nudlama sam kralj.
topla voda. Ne znam da kuvam. Mogu da napravim pastu, ali moram da imam TikTok Recept. pored sebe. Pa dobro, Ne recept. pa dobro, Ne da legit. sad vidimo Pa ono dobro, što legit. treba. A mogu i ja da imam. Ko mame, znaš, one imaju onako Pa napisano. da, pa ko će to da pamti sve? Ali ne, meni treba proces. Video dobro, proces. dobro, Mama legit. dođe ovo, dok ona seče, to njoj prođe, Pa meni legit treba video. proces. Pa onda pauza, pa onda pravi. Pa da. Video koji traje minut, meni traje 1 sat i po vremena. I onda Ja kažeš samo još tako, 15 kad minuta nađem ti nešto, treba. kad nađem nešto, ja uzmem i napravim, znači, ako mi deluje zanimljivo i ukusno, onda napravim. Sad, posjetim da ti pokažem ovaj u telefonu mi je u sačuvanim taj jedan recept, brutalno je stvar. A kuvaš kući. Meni Ne često, kući ovde, nego kući mami, sestri, da li u kućanima svojim kuvaš pa ja kad ili njima pustiš da mami? kuvamo, njima se ne sviđa. Što? Baba kaže, Mina, mnogo slano, mnogo začinjeno. Ja volim, brate, da stavim, da natrpam sve moguće začine. Ja kući imam. Pa dobro, znaš kakve su bake. One Toliko ili začina klopili imam, ga. da. Meni često šalju iz Leskovca hranu, baba mi pošalje podvarak, sad mi slala pasulj, ne znam, grašak. Čekaj, pa to je Pa pirinac. kupus onaj, ne, Ne. kupus. Joj Bože, ne znam šta je. Ja nisam ljubitelj hrane. Nemojte mi ljudi zameriti, ja ne znam kako se zove sve. Kupus je podvarak, to je slatko. Pa, da, slan, naravno. To je kuvanje Da, kupus. to je. Da, pa, ne znam, onaj seču, ne znam. Nemoj sad da me ispituješ detalje, ne znam. Ne znam ni ja. Dobro, ajde, Podvarak ide meso, ne. Dobro, ajde, baka ti to pošle, nebitno je šta je da ne... Da. Ispali smo neznani, nebitno. Da, i onda mi nikad ne zasoli to lepo, znači uvek je neslano. Ja I onda ti- volim da začinim, da, ja volim da pravim začinjenu hranu, znači to moje babe nikad ne sviđa, njoj je to previše slano. Ona misli da će da umre od toga, misli da će da doživi, ne znam, moždani udari i tako se istripuje. Ili kad pravim salatu, na primjer, sebi, na primjer, lupam zelenu salatu i stavim sir čiso, ne znam. Njo, koliko stavljaš to? Dobije pritisak odmah, da voda je na hitno, ono. Pa šta, sestra sigurno verujem da ceni. Sličnih ti godina, pa to je to. Sestra obožava. A mama? Mama i mama voli. Mora ili voli? Mora da. Mora da voli. Viš što su ti dve različite stvari. Da. Ja nisam, evo koliko godina imam, nijednom nisam svojim spremio. Ja jesam, možda par puta. Doduše, sestra im je više puta spremala nego ja, ali i ja sam im par puta A spremala. takmičite se ti sestra, ko bolje? Ne, pa ona bolje. Ona bolje? Pa da. A živite zajedno? Ne, ona u Leskovcu. A ona kad dođe, onda ti prepustiš, kažeš ovo je tvoj deo. Da. Stvarno. Ja nju stalno teram kad To je dođe da to. mi nešto pravi i onda, znaš, ono mrzi je bilo, šta da mi uzme, stavi mi hleb, stavi mi malo sira i stavi mi čajnu preko, stavi kečap i to je to kao da mi da jedem. A ja To ti baš- njoj napraviš ili To ona ona meni. A ja mislim, ja hoću da mi nešto skuva lepo, da mi napravi nešto lepo, neke plačinkice, znaš. Palačinkice. Da. Pa to nije komplikovano, čovječ. Palačinka. Ali mnogo me mrzi da ja sedim i da čekam. Voli da bacam onako. Pa vatam iza, pa ostane po zidovima i po plafonima, pa onda kreći. Čovječe, onda kažem neću. Živim u neću. iznajmljenom stanu, stvarno ne smijem da se sprdam. Toliko. Što? I koja ti je omiljena hrana? Znači, uvek koju bi pojela? A da nije Jako burek. volim sarme. Možda sam te već pitao, ali sarma. Da. Kuvano. Mislim, Pa sarma, brate, sarma. kuvano jelo, to sam mislio, sarma. Sarma, obožavam Mama, sarme. brutalna ti je sarma, isti odgovor koji ti. I meni je sarma. Stvarno? Da. Ja se sećam, Staviš jogurt ili pavlaku malo? Pavlak je nekad. I ja. Ja se sećam sad kad ti rekla sarma, pre 10 godina sam dao neki intervju isto. Ja toliko volim sarme i onda stalno teram babu da mi šalje sarme. Jer mi jedna stalno šalje sarme. Uvek sarmica. Da li ideš ove godine na more? Jo, daće Bog. Daće Bog. Što? Što daće Bog? Evo, Anđelina ide danas na Zanzibar, pitala i mene da idem sa njom. Svi na Zanzibar? Da. Svi živi na Zanzibar? Svi odošli na Zanzibar, bre šta je ovo, samo ja nisam. Čekaj, ti Ali- sledeći. Da, ali nadam se će da odmah. Ja jako volim da idem na more, jako volim da putujem. To mi je najomiljeniji deo svake godine, putovanje. Ne putuješ samo leti, putuješ zimovanje. Pa ne. Više Skijanje, volim kad je... Rekla sam ti da ne skijam uopšte, više volim Ali zimu. neko Da proba gledam kroz nešto, prozor, sediš eventualno- gore na onom vrhu. Zezate se, lepo sunce, Ne. kupanje. Mislim, bile smo u Sarajevo sad za Novu godinu. U šta? Sarajevo. U Sarajevo? Sarajevo grad. Dobro, da, razumijem. U njega bi se uvek vratila. Kako ti Sarajevo? Lepo, i meni je jako bilo lepo tamo, ali stvarno, ljudi su nekako, bili su mi onako topli, nekako gostoprimljivi, znaš, onako kao na jugu Srbije, kao da sam kući otišla. A koje ti je bolje, da sad mislim glupo je to, neće to publika drugačije shvatiti kako treba da shvati, a koje ti je bolje, severniji deo ili južni deo Srbije? Gde se ono osjećaš onako
Pa znaš Ne kako, mora da radiš. što se tiče, mislim, ne mogu sad da kažem kao, ajde, bolje mi je Beograd, ajde, nebitno. Perspektivniji je grad, ovde drugačije, ovde je život mnogo brži nekako, znaš, ovde 24 sata nije dovoljno za jedan dan. 48 sati ovdje traje dan. Da, ovde dan traje 48 sati. A Leskovcu sve ovako, sve na brzinu, sve mi je tu, što je, možda je praktičniji grad, jer je mnogo mi je bilo lakše, znaš, da šta god mi nešto treba do grada, meni je grad na 10 minuta od kuće. Sad ja dok nađem, prvo lupam sad, ne znam, treba da odem kod notara, znam gde je tačno, sad dok ja nađem notara, dok nađem ulicu, dok se snađem, dok uđem u jedan, drugi, treći, peti bus. Nebitno, lupila sam sad notar, nebitno. Šta god, znači ubistvo. A koji je grad gde bi se Pa, uvek gužva. vratio? Da nije sad baš neki... Možda Nica. Nica? Da. Jako mi se svidao grad, nismo se kupali zato što je bilo hladno. Bio je tipa septembar i kraj septembra, početak oktobra, to je već ono možda i kraj sezone, ali toliko mi se svidao grad, toliko mi je lep, toliko mi je divan. Ne znam šta mi se još svidalo, Dresden mi je jako lep. I tamo bi se vratila. Bili smo na nekom festivalu horskom i da li zbog ekipe sa kojom sam bila tamo ili meni je grad prelep. Ja Tamo nisam bi se bio, ne vratila. znam kako izgleda taj grad. Ne znam na što vuče. Dresden, Da, nisam bio. pa ne znam ja na što vuče, ne znam kako ću objasniti, jako je lep. A stvarno volim da putujem i pošto sam pevala u horu, mi smo stalno putovali negde van Srbije. I ono kao za mene koja sam bila devojčica mala koja ima u tom trenutku 8-9 godina, kao meni je bilo nešto wow, znaš. Ti si više proputala kad si mlađi bio nego sad. Da. Sada je Sa gotovo horom, posao, pa onda... Pogotovo zato što, znaš, kao ono, imam 9 godina, 10 i kao ja putujem sama bez roditelja, meni to bio flex ogroman. Tebi je onda lako sada kada živiš ovde sam. Pa da, ja sam se mnogo, možda baš zbog tih putovanja sa horom sam ostalila mnogo, jer znaš kao odeš pa nema mama tu da ti obrinu. Ovdje nismo, majko Sama Bože, sam- to si me nasmijala. Si nenormalno. Samo sa sobom, znaš, i onda, meni sad i nije meni nije toliko teško pao ovaj život. Ne prati sad mama da Da me obuče. A je voliš planinu ili planinu? Da, God. planinu volim, planinu ne. Dobro, voliš planinu i uvek ideš na planinu. Pa ne idem Ne, uvek na planinu. planinu, idem kad mogu. Kad sam bila na planinu, čekaj da se setim. Da, bila sam letos na planinu, bilo mi ladno. Kako? Bila smo Meni je leti na planina Žabljak, top. na Žabljak i onda ja se smrzlam, znaš kako meni je bilo hladno. Prvo ovde 50 stepeni i onda smo otišli na planinu, ja nosim jakne, ledeno mi je, kao da je zima sam se osjećala. Znači, tebi treba neka tropikana, samo da je uvek toplo Pa da, i voda. da. Družimo se. Znači, s tim da si na Instagramu, koliko ima? 280.000. Na To Instagramu, mi je na na TikToku je 280.000. Pa da. Tako. Sad, TikTok ti je video, Instagram je slika. Video sam na TikToku da imaš te lude frizure. Da. Kakav ti je fazon? Misli, ti obraćaš kada praviš taj kontent, ono, pažnju, lepota i tako to? Kako ti to? Pa naravno, mislim, važno mi je da budem i sređena, mislim da to manje više deo posla, da budem sređena, da se našminkam i da se sredim i da se lepo obučem i da je uredna kosa i tako dalje. I volim iskreno i da se sredim, pogotovo ja stvarno volim te lude frizure. I uglavnom gledam da teram Slavicu moju, da mi pravi najluđe moguće frizure koje može da smisli, jer ja volim i da mi je retardirana kosa i da mogu da mi ovako visi nešto, ne znam, Šminka da imam ti neki je- luster, ovdje bi bilo okej. Da, i volim i ludu šminku, volim boje, sve to volim. Vidio sam ono sa plavim što izgledaš kao... Da, meni to super ličilo ovako heroj. kao na ribu neku. Evo, majke mi. A znači, baš ono obraćaš pažnju po pitanju toga. A, naprijed, ima razlike između, da kažemo, pripreme lepote izgleda ili kako god to da nazovemo, između TikTok kontenta ili slike za Instagram. Ne razumeš šta hoćete? Pa
i ima i nema, samo što, na primjer, za TikTok ja mogu da se snimim i samo puder, mislim, bar ja, stavim samo puder, ili, znaš, kao za TikTok mogu da se snimim ono i bez šminke, na primjer, ne znam, znaš. A na Instagramu već gledam da mi to bude malo urednije. Stalno imam neka šizofrena cepanja, pa stalno uzmem, brišem slike, pa ih vraćam, pa ih brišem, pa ih vraćam. Pa sam imala, ja sam u jednom periodu svog života imala 3000 slika na Instagramu, i onda sam ih pobrisala, sad imam 11. Pre neki dan sam obrisala 30. Što? Pa imam bre, nisam normalna. Šta, ne svidiš se sebi pa... Pa da, odjednom mi se ne sviđaju više te slike, ja ih ubrišem. A imaš fazon, ono, ustaneš ujutru pa se sad ide jutarnja krema, popodnevna krema, noćna maska. Ali volim da mažem onaj faktor neki za zaštitu od sunca, jer ne želim da prerano starim. Koji 50 rokneš, šta? Pa imam one kremice, one faktore, znaš, za sunce. Ako bre, mislim na brigo, ne mislim za napolje, nego neka kućna spa varijanta ili kako se zove. Pošto ja nemam kao masnu ili suvu kožu, meni je mešovita koža, meni je normalna, ne znam da li to mešovita, ali normalna mi je koža. I nemam sad posebnu neke tretmane, ne znam da nešto posebno sad radim, jer mi kao, znaš, kupim proizvod koji mi odgovara, uglavnom nešto volim da koristim na bazi vode i da mi nije nešto mnogo uljano jer ne volim kad mi je mnogo masno lice, ne znam zašto. Onda sam gledala na TikToku da neki stavljaju vazelin na svuda po licu kao da je to dobro za bubuljice, ja ne mogu njega da trpim mnogo mi je masno nekako. Mnogo mi je masno, ja mogu samo, imam one kao vazelin kao one labela, ona, znaš. Za usta, da. Da, za usta. To mi je okej, baš zato što je masno, jer su mi često suva usta od mat karmina i onda mi je to okej za usta, ali ne volim na lice to da stavljam. Više volim neku hidrantnu kremicu, onu neku laganu, da lepo miriše, da mi je tako samo... Jesi ti onako, znaš kako je klasično žensko, ima onu torbicu koju nosi telefon, ključe, cigare, bla bla bla, između ostalog, jedan karmin, drugi karmin, 2 kreme, 6... Jesi ti vidio mene sa čime sam ja došla malo pre? Pa nisam... Sa ovolikom torbom sam došla. Unutra imam štikle, haljinu, necr sa šminkom, parfem, sve. I tako svaki dan? Pa ne svaki dan, ponekad. Dobro, a kada poneseš manju verziju, opet poneseš kremice? Pa da, kad ne nosim kremice, kad izađem negde, na primjer imam neku manju torbicu, onda gledam da spakujem neki manji parfemčić, da ne znam, stavim manji novčanik, da imam više mesta za više stvari. Uvijek imam punjač kod sebe, to mislim da mi se malo... Dobro, punjač Da, to da. To je pravilo 3P, pare, punjač, pasoš. Kada se putuje. Da. To se više ni ne ubraja u sastavni deo toga. Pa da, to je već ono naš kao uvijek mi postoji. To je rajfešlus, ono. Da, eventualno neki lek za smirenje, ako poludim u neki dan. Šalim se. Da, znaš kako meni je strip, ono, pitanje tih, ja cenim to kada vi žene države te, ti se razna prijestno. A treba da se brine, stvarno treba da se brine o sebi. Mislim, ja imam inače kožu, rekla ste da nemam problematičnu u smislu da mi nije tip, znaš, kao masna ili suva, ali imala sam problem sa bubuljicama, kao ne one baš akne, hvala Bogu, nije mi bilo toliko problematično lice. Pa dobro, ti si još u pubertu. Pa da. Ja sam i dalje teen. I dalje sam teenager. Šta treba da kažem? Za bubuljice. Da, za bubuljice, da. Mogu da zamislim kako bi bilo da ne vodim računa o koži, kako bi tek onda pa meni bi pičurke izlazile, meni bi rasla, ja ne znam šta, prašum pa bi mi izašao, da razumeš, mahovinu bi mi rasla. Možda sam ti rekao da me drugarice upadaš za čoveče više puta, tako sedimo, ono ode da odradi svoje, mi igramo, ne pojma, Sony, ona izlazi iz toaleta, zelena, kao ona iz filma Maska, je se upašne šta je, obledi sa nekom belom, sivom, tako šta je. Evo, na primjer, saznala sam, pošto sam imala problem ovde sa kožom, sa bubuljicama i ja sam mislila da je to meni nasledno, zato što to imala i moja sestra, imam moja mlađa sestra, ima moja sestra od strica, moj brat od strica, tata imaju tako i ovde problem sa kožom. I zašto mi je bio jedan video na TikToku, evo sad life hack, ako neko gleda ovo i ako ima isti problem kao ja. Ja sam se uvek, prala sam kosu, pa operem telo i onda stavim masku za kosu na kraju i sperem kosu. Tu ne razumiješ šta je maska. Maska za kosu Regenerator. je šampon. Regenerator, za raščišćavanje, ja zamišljam da stavljate onu masku sa face. Ne, regenerator. I onda sam negde, mislim, znaš mi jedan video na TikToku, da kad mi speremo tu masku sa kose, ta maska zapravo nama ostaje ovde na leđima i mi zapravo ne speremo nikad tu masku i da zato mogu da se stvaraju bubuljice. I evo sad sam to, mislim,
sad sam zamenila masku, odnosno regenerator i kupku i sad posljednja stvar koju koristim je kupka i sad ću da vidim da li će da mi prođu... Aj, počinje da je nekog... Pa ne znam, tek 2 nedelje to praktikujem. A koliko traje taj... Pa nemam pojma. Stalno. Pa ne znam, pa ceo život. Verovatno i sad zavisi od osobe do osobe, znaš kao... Kako? Možda meni čak i nije ni to problem, možda meni stvarno od puberteta taj problem. Ti ne voziš? Ne. Čak i nemam vozačku dozvolu. Ali možda možeš da odgovoriš na pitanje. Fuck. Što? A verujem da znaš. Koji bogataš se najčešće povezuje sa električnim automobilima Tesla? Bill Gates. Pa ne znam, otkud znam. Elon Musk. Da. Bravo! Bravo! Nemam pojma, stvarno. Joj, nema veze. Ajde. Ti ovako ne voziš kola. Vozit Pa da. ćeš skoro. Ja se uopšte ne razumem. Ja se toliko ne razumem u kola, znači ja sam toliko kao da sam operisana za kola. Meni drugarica kupovala kola, priča mi bre koliko konja, ne znam ni ja šta mi priča ona. Ja, razumeš, kroz nju gledam, meni kola ovako samo fizički mogu da budu lepa ili ružna i kao, kako lepa kola i to je to. To. Aurora je glavni ženski lik u kojoj Disneyovoj bajci? Uspjevana lepotica. To ja nisam znao. Kako nisi znao? Mislim, pročitao sam, ali nisam znao da se zove Strašno. Aurora. Nisi imao detinjstvo. Gledao sam to, ali nisam Šta označava MVP nagradu u košarci? Označava nagradu. Najkorisniji igrač. Bože blan. Bože blan. Kao ajde ovu nema prvu veze, što nisam šta? znala, ali... Da, ajde. A šta? Nisi trenirao ništa? Nikad ništa u životu. Kako se zove Mladunča koze? Pa ti lagano. Jare. A pare? A pare? Barica. Jare i pare. A Jare i pare. A joj, da ima ovo da vidiš. Sa kim je igrao Novak Đoković prošle godine u finalu Roland Garros? Sa Federerom. Nije. Kako se bre kaže? Cicibas. Šta mi šapućeš ti? Pa kao da odgovoriš, pomažem ti, ali sa Cicipasom. Ali ne veze. Ajde još neko pitanje. Ajde ovako sada. Sad smo se malo izigrali novu varijantu. Ajdemo na ovu drugu. Zvaćemo je azbučnik. Šta je to? Pa to je da navedem po jedan pojam, a ja ti dam slovo. Dobro. A sada možemo da... Ajmo još jedna igra, to ćemo kad odradimo. Znači, kad kažemo ljubav, Dobro. šta ti prvo padne na slovo S? S. Surucka. Slavlje. Nije ovo trik pitanje bilo. Sloboda. Sloboda. Pa da, i sloboda mi padne na pamet. A kad kažemo posao, znači kada pričamo o posao, šta ti prvo padne na pamet na slovo K? Pa ne želiš da znaš. Kolektiv. Kon, Marko Kon. Kad kažemo priroda, šta ti prvo padne na pamet na slovo P? Priroda. Da. Pa priroda. Padne mi priroda na pamet. Poljsko cveće, polen, alergija na polen. A, ovo je stop, vere. Eto, sada smo ispucali sva ova naša pitanja, malo smo se igrali. Da. Nadam se da ti je bilo dobro. Kako ti Bilo mi je do jaja, iskreno. Bilo mi je zanimljivo. Super mi je bilo. Ovo na kraju je top. Da. To Najmiljenija mi je bila ova igrica na kraju. Na slovo... Neko? Na slovo Dobro. neko, na slovo. Da, bilo bi... Da, a kako je tebi bilo? Da, nije bilo to. Ti si cool lik. Pa je. Polupan u pozitivnom smislu. Hvala. Da li ćeš nam opet dolaziti, ako te bude... Pa ako me zovete, ja ću da dođem rado. Uvek ćeš se odazvati. Da. Dobro. To je to od danas, Bože! To je od nas za vas danas, ljudi. Vidimo se, a ovo je bila Riza. Pozdrav!
Družimo se.